tako da evo, uključila sam ponovno izvinite na blagom prekidu, ali tehnički, nadam se da ste se svi do sada navikli na tehničke probleme i izazove ovog rada. Vraćam se na moju prezentaciju. Dok ste mi čuli, šta je poslednje što sam rekla u live prenosu? Evo može neko da mi... Sad smo svi pričali o kućnim ljubimcima, pa smo se malo podaljili od teme. Poslednje što si rekla, pričala si o tim anketama što ste imali sa ženama koje su šile torbe i da je bilo i nekih negativnih posledica u njihovim domovima. To je poslednje što. To je ovaj slajd otprilike, da u suštine da morate da nađete neki način da komunicirate sa vašim korisnicima i kupcima i kogod da je krenuo da čita onaj mamin test ili pročitao i malo čitao neko slično štivo, suština odnosa i svaki biznis počiva na tome koliko dobar odnos imate sa kupcima i koliko dobar odnos imate sa korisnicima i koliko su oni srećni. I zato je bitno da imate neki mehanizam kako komunicirate sa kupcima i sa korisnicima i kako analizirate njih i njihove potrebe i njihovo zadovoljstvo. I to je ta stalna verifikacija, znači da imate neku hipotezu, nešto ste vi zamislili šta vi mislite da bi trebalo ili kako bi vi mislite da bi trebalo i kako rešenje vi želite da ponudite. Suština je da imate stalno neki mehanizam da to proveravate zajedno sa vašim korisnicima i kupcima, da verifikujete, odnosno validirate da li je to što vi mislite da će njima da se svidi ili njima da treba zaista to što im treba i što im znači i da u skladu sa tim, ono što smo rekli, uvek budite otvoreni i spremni da dorađujete, menjate, pivotirate vaš model i vašu ideju. Ovo je bilo nešto što smo trebali da završimo do kraja ove prethodne sesije. I sad se bacamo na ovaj drugi deo, a to je ko su ti ljudi. Znači, ko su ti ljudi, vaši kupci i korisnici koji imaju koristi od vašeg rešenja. Dakle, samo, mislim da se ne šeruje screen. Ne šeruje se screen. Meni ne znam vama, pa čisto da kažem. Aha, ja sam mislila da ti namerno ne šeruješ screen. Ne šeruje se. Aha, dobro, ja iskušavam i dalje tehničke probleme, dobro. Dobro je, to je. Evo ga. Dakle, ko su u slučaju dobre torbe bili ti ljudi koji koriste i kupuju dobre torbe, znači neki kupci dobre torbe, a s druge strane, ko su bili ti neki ljudi, odnosno žene kojima pomažemo, odnosno korisnice. I to je ono nešto što ste već i što smo pričali dosta sa vama, da treba da razlikujete ko su vam kupci, a ko su vam korisnici. Ali ima situacija kada su kupci i korisnici jedni te isti. Naprimer, kao što je keramička šolja je bolja. Dakle, nije uvek jednostavno i nije uvek lako razdvajati to. Nekada su to iste osobe, nekada to nisu iste osobe. Zašto volim da koristim ovu sliku? Zato što bilo da su to kupci, bilo da su to korisnici, oni imaju, svaki kupac, korisnik ima neke svoje, da kažemo, različite i potrebe i razmišljanja i način na koji posmatra to što vi radite. Vi ste ti koji treba što bolje da upoznate i korisnike i kupce. Današnji trening se više bavi perspektivom korisnika i trening o marketingu će se više baviti perspektivom kupca. Za neke od vas, kažem, to je isto, ali sada ovo što pričamo sve više probajte da koristite iz te perspektive ko su ti naši korisnici zbog kojih rešavamo ovaj problem koji smo primetili i koji nas boli u zajednici. Treba da se iskreno zapitate šta znate o njima, šta ne znate o njima, koliko dobro ih poznajete i koliko dobro ih razumete. I kada pričamo o tome koliko dobro poznajete vašu personu i to ko su vam korisnik, ko vam je korisnik, odnosno korisnica vaših proizvoda, usluga i generalno vaše preduzeća, postoji generalno ta neka vežba da što bolje
profilišete tog nekoga tako što ćete da zamislite jednu neku tu idealnu personu i da probate tu jednu idealnu personu, dakle da opišete kako se zove, slobodno možete da joj date i ime. Jelena voli da daje ime svog kućnog ljubimca uvek kada se bavi ovim, tako da su sve naše persone Dragice, je li tako Jelena? Dakle, koliko ta osoba ima godina, koji je pol, čime se bavi u životu, šta su joj svakodnevne aktivnosti ili zanimanje, gde živi, da li živi u gradu, da li živi u ruralnim krajevima, ako se bavite nekim svetskim tržištem u kojim regionima i tako dalje, kakav standard života ima, ovde se najviše misli, dakle, na neku tu ekonomsku i socijalnu kategoriju standarda života, ali isto tako, znači, u zavisnosti od toga sad čime se bavite i koji je vaš taj biznis model i socijalni model, da li su vam relevantno i to koje su motivacije i interesovanja takve osobe, koje su vrednosti, na koji način komuniciramo sa tim osobama, koje su potrebe, koje potrebe ima, to su bukvalno sa engleskog need, šta je to što im treba, što nemaju, koji je problem koji ta osoba ima, koji mi želimo da rešimo, čega se plaši, kako problem koji rešavate utiče na njih, šta su za njih problemi, izazovi, koje emocije osjećaju. Dakle, to su sve neke stvari o kojima treba da razmišljate i ne samo da razmišljate, treba da ih preispitate. Vi svakako, time šta ste krenuli da radite, sad je meni nestala, ovde sad treba da se pojavi još jedan veliki naslov, a sada vi vežba. Ovo je sledeća vežba za vas, sad ću prestati da delim. Ovo je onaj drugi krug vežbi gde idete opet u iste timove. A šta ćete raditi sada na ovoj vežbi? Na ovoj vežbi znači treba da nacrtate vašu idealnu personu. Ostajete u istim ovim timovima kao, dakle, na prvoj vežbi iz prvog dela kada ste se bavili socijalnom misijom, s tim što sada znači treba da nacrtate ko je ta vaša osoba, čime se bavi, koje su joj aktivnosti koje radi. Sad ću vam opet podeliti ekran da to vidite, ali je to opet u ovom nekom PowerPointu koji se malo slabije vrti u share screenu, ali evo ovako. Samo sekund. Dakle, ovo je isto vežbica koju ćete sada da dobijete da uradite. Dakle, ko je ta vaša osoba, koliko ima godina, kog je pola, u kojoj situaciji ulozi živi, kako se zove, onda koje su to neke ključne aktivnosti, šta radi, čime se bavi, koje su joj potrebe i ciljevi u životu, kako te potrebe danas zadovoljava, odnosno koje rešenje danas koristi i koji su to problemi, izazovi sa kojima se suočava u životu. Imaćete ovde primer isto popunjene za jednu takvu osobu koji možete da iskoristite za inspiraciju. Sad ću vam to opet podeliti onako u chatu kao ovaj prethodni dokument i delimo vas u ove neke grupe. Da li ima nekih pitanja pre nego što ovo vam pošaljem? Nema, svi ste nešto stidljivi danas sa pitanjem. Jel možeš samo da vratiš na brzaka da šeruješ screen? Mogu, samo da... Opet novu vežbicu. Hoću, samo da ih pustim na chatu, da mogu ljudi da preuzmu. Evo ga, uploaduje se na chat, to je to. A evo ko želi, sad ću da otvorim ponovo i da vam šerujem ovde, pa ako ti želiš možeš nešto da ideš. Da, pa htjela sam samo da
da dodam da ima tu ta jedna stavka, čini mi se ispod crteža, ovde da, između crteža i ove 4 polja gde ovde stvari stoji izjava te osobe. Pa evo sad, na primjer, u slučaju ove bakice koje stoji kao primer, njena izjava je da kad se penzionisala da se osjeća isključeno iz društva. Tako da pogotovo, na primjer, možda vi koji ste već uradili neke intervjue i razgovarali ste sa vašim korisnicama i korisnicama ili ste imali neko, poznajete ih, znate otprilike kako razmišljaju i tako dalje, pokušajte možda i vi da se setite šta je to neka fraza ili neka rečenica kojom su oni tako nekako saželi to svoje iskustvo koje baš vi svojim preduzećem hoćete da targetirate. Tako je. Jer vidjet ćete i posle, to će vam dobro doći kad budete radili neko istraživanje baš sa njima konkretno i kad budete radili sa njima intervju, da razumete tačno kroz tu jednu rečenicu šta je to što je njihov glavni taj neki problem koji ih tiše. Tako je, bez obzira da li ste svi do sada imali prilike da pričate sa vašim korisnicima i da iz toga, znamo da neki od vas jesu, i da iz toga izvučete ove neke pretpostavke. Ovo su znači neke vaše opet hipoteze i pretpostavke, šta vi mislite da su problemi tih osoba, čega se plaše, šta osjećaju, šta su posledice koje imaju u životu, koje rešenja postoje za njih. Ali ono što će biti zadatak svih vas u narednih 2-3 nedelje jeste da probate da malo, kada popunite ovaj dokument, da mapirate takvih nekoliko osoba u vašem okruženju i organizacija koje se, na primjer, bave tom temom i da probate da ove neke pretpostavke malo dodatno proverite i analizirate, da vidite da li zaista ste dobro, da kažemo, analizirali i prepoznali problem i dobro razumete problem. Znači, to je nešto što svako od vas treba da uradi sigurno na početku, ali kao što smo rekli, treba da to radite i na svaki 6 meseci do godinu dana i da budete, da kažemo, sigurni da nastavljate da razumete problem sa kojim se suočava vaša ciljna grupa. Tako da ne dužimo i ne širimo mnogo. Sad ćemo vas opet podeliti u 3 grupe i u kojima ste bili malo pre i dogovorite se sada, samo zamenite da se ne bavite opet istim preduzećem, nego da radite malo na primjeru drugog preduzeća koje imate u grupi i imate i za to 15 minuta i onda se vraćamo nazad da zatvorimo današnji dan. Ok? Pa rekao je, ko se raduje? Nisam hteo da... Reci, Darko. Dobar je, da mutirao se. Mislio sam je za sobu, to. Je za sobu, dosadna sam danas, dobro, evo, prebacujem vas, ajde, otvaram vam sobe, ćao.